Parce que nu am avut de cazis. Chilul nu poate să se întâmple să se pare. Toaletă nu se poate. Poate. Niste u pravu, ne moraju da plate kartu. Što ne radite? Zato što plaćate kartu već. 70% vi plaćate svi kartu, znači kroz vaše predavanja, kroz koristu je plaćamo 15% ove reklame još financiraju prevo. Tako da sve ovo što mi plaćamo... Ja sam nikad nisi švercova, to mi posto da si milio nešto da... Pošto se znate da je pravilno tako, da se koristu da plaćate kartu. Kartu nemate da platite, tako da ili dokument. Rešili smo od toga. A šta, uzeli su vam kartu? Ne, karta će biti vraćena, naravno. Ne, nemam kod tebe, nemam ništa dokumenta. Šta su vam uzeli? Onda napustite vozilo. Ne, ne morate, o, poštovanje. Ali zašto ih isterujete? Ostavite ih... Ne, ja pričam sa vama, vi ste privatna firma. Ovo su građani Beograda, nemojte da ih izbacujete. Nemojte da ih... Tišina. Gospodine, nemojte to da radite, tužit ćemo vas. Pozovi policiju, molim te, pozovi policiju. Pozovi, sačekajte, sad ćemo pozovemo policiju. Pozovi policiju, molim te, Vlado, pozovi policiju, ovo maltretira ih. Maltretira ih, maltretira ih, pozovi policiju, molim te. Hoću da ih izbacim. Evo ti telefon. Hoćete li da prestanete maltretirate ljude zbog jedne karte, pobogu? Gospodine, vi radite za privatnu firmu, ovo je javni gradski saobraćaj. Ovo radite. Molim, Vlado, pozovi policiju. Vozaču, hoćete li da nastavite, ovo je obustava saobraćaja nezakonita. Samo saobraćajna policija sme da zaustavi. Hoćete li da izađete? Ne, nemojte da izađete. Nemojte da izađete. Gospođo, nemojte da izađete, oni će izaći. Oni će izaći, protivustavno rade. Nemojte izaći. Molim vas, sačekajte policiju, njih će da kazni policija. Nemojte da... Gospodine... Gospodine, izaći ćete na internetu i ovo ćete biti tuženi. Znate šta? Da, ali mi ćemo vas da svoju snimamo. Ne, ne, ovo je... Da vidim da ćete firma da snimamo. Ovo je građanski prostor. Zašto maltretirate ljude? Zašto maltretirate? Kako vas stid i sram nije? Slobodno idite kući. Kako vas stid i sram nije? Slobodno idite kući. Pogledajte. Rasplakali ste ljude za jednu jebenu kartu. Zašto se mešamo? Ovo su naši sugrađani. Vi radite za privatnu firmu. Nemojte da je vodite. Gospođo, nemate pravo. Nemaju pravo. Pusti, nemaju pravo nikog da zadrže. Ovo nije normalno.